Vreme za listanje štampe, odnosno za pozdrav kolegama sa O Radija, tamo su Daško i Mlađa, pa da zajedno prevrnemo nekoliko strana. Da, prevrnemo. Ćao, ćao. Dobro jutro, kako ste? Odlično, evo, kako ste? Evo, baš upoznajemo se s Jorgovanko Tabaković. A, lepo. Pa da. Bogati ste za jedno upoznaj, novo, lepo. Apsolutno, upoznaj Jorgovanko da bi je više volao. Da. Ja čitam reporter, novosadski reporter. Opa, nove novine. Jesu besplatne ili si ih čak i platila? Pa, sada sve što kažem, što pročitam, bit će manje važno od toga ajde, da imamo ajde, ko, čuva, nove novine. Inženjera hotela, reportiraj, ajde. Tri je uplakana penzionera si ostavila na autobuskoj stanici. Stranačke liste pod lupom reportera. Monopol političkih dinastija. Mm-hmm. Kaže, otkrijte koje porodice politiku doživljavaju kao porodični biznis. Prvi Čekom, saznajte babić. Njihova imena. Pročitajte čije majke, očevi, braća, sestre, zetovi i tetke žele da vladaju Novim Sadom i Srbijom. Pa ja nekako mislim da svaki političar, da njegovi očevi, majke, braća, sestre, pre ili kasnije će početi vladati. Tako je, to je odavno postao porodični biznis. Da, tako se pokazalo bar. Pa da. Dobro, dinastija Krkobabić je meni dosta draga. Da, pored toga, evo jedne stare novine. Večernje novine, tako zvane novine za sedenje. Da, danas nekako centar zbivanja svakako će biti u Hagu. Haški tribunal donosi prvostepenu odluku o lideru Srpske radikalne stranke. Čitaju mu danas presudu. Hoće ga vratiti nas. Mislim, on koju god presudu da dobije, on je već U njegovom odsustvu će se... Ne znam da li je bio dovoljno, ali bio je. Pa mislim, bio je toliko godina koliko misliš je... Da će pa 12, presuda, misliš da će presuda biti to i da će mu to biti... Apsolutno. Ja isto mislim. Da. Ove, hoću da kažem da što se tiče novina u svetu noktiju, postavila nove standarde, postavila izvesna Jelena Samardžić, koja je ukrasila nokte logom SPS-a. Znači, ne znam SPS? Da li ideš... Da. To je uzvrće udarac na SNS nokte. Da, ne znam, da li si čula za te SNS nokte. To, kad idete, valjda žene, da radite nokte, možete da stavite neke... Da, bila sam kod manikira i baš sam videla kako je ponuda dosta obogaćena. Šta si koliko stranaka, toliko i raznih varijanti. Jesi bila u iskušenju da staviš, recimo, partiju jedinih penzionera na nokat od noge? Ne, nisam prosto mogla da se malo je prsti koliko stranaka ima. Ja sam htjela o svaku, da ne bude sad da nešto izdvajem, recimo, favorizujem. Recimo ali na male prste da idu od manjinskih stranaka. Ni da sam oktopod pa sa sve po pet prstiju ne bi stalo. Tako da, eto, funkcionarka iz Priboja najavljuje da je na desnoj ruci istetvirala logo partije. Čak i da je na desnoj, to oni pričaju su nekako levica. Pa dobro, mislim. Tako da... Mada je to lepa metafora. Pa jeste. To je lepa metafora, SPS desno. Da. Šta ima kod tebe? Ja imam ovako, znači imao sam tu Jorgovanku, sam dosta upoznao Srbije, kaže Šešelj kriv i bez Haga, pa onda ima intervju sa Dačićem, Olja Bećković napravila za NIN. Imamo i evo iz domena, verovali ili ne, odbornik SNS-a u Smederevskoj Palanci prešao u Demokratsku stranku. Opa! A šta kažete? Pa ovo je kao preći u četnički pokret 45. godine. Pa ne znam, vidjet ćemo da možda... Da, ima možda čovjek zna nešto što mi ne znamo. U vezi sa prelaskom. Pa da, ali obično prelazak išu u drugom pravcu. Pa šta da, bilo je nekih prelazaka i Srpske napredne u radikalno. A dobro, to je takozvani povratak korijenima. Back to the roots. Matične kuće. And then he went back to his roots. Evo, Sertić nudio Fiću, Belorusija okleva. I pokušamo da uvalimo našeg Fijeta, kojeg proizvodimo, italijanskog našeg Fijeta. Međutim, u Minsku izgleda da su gluvi za to. Ne znam zašto, Minsk bi baš bio lijep grad. To mi dođe kod nas, ono, mi smo kao ono, kao kad dođeš negde... Znaš, ono nekako, gde si bio? Bio sam u Srbiji, šta si kupio? Kupio sam malu šajkaču, da. Kupio sam ovaj teglu ajvare i pokušao si da mi uvale da uvozim Fiata. Ne može niko da ono prođe bez toga ko dođe. Evo još jednog poređenja sa Evropskom unijom. Kaže, žene zarađuju manje od muškaraca i kod nas i u Evropskoj uniji. To bi valjda trebalo da nas ohrabri. To je ono što smo rekli. I mi smo deo sveta. Naše radnice rade za 8 evra dnevno, a Nemačke za 129. Da, ne, to je ta razlika. Jeste tamo generalno veća lova, ali je taj moment za koliko žena zarađuju manje za isti posao sramotan u celom svetu jednako. Naravno. Da. E, sad imamo još, dobro, imam crne hronike, pregršt. Možemo to da promenimo, evo recimo, ajde. Učinite vi dobro delo, pa se zamenimo za plate. Sad tvoja ideja za menje plate. Imam ja odmah da ti kažem zašto to nije pravično. Zašto? Sve bi potrošili na nokte. Zato što me mi... To za moje dobro. Zato što mi ranije što ustajemo. Dobro. Dobro. Razmislite o tome. Važi, ajde, a vidimo se onda za sat vremena. Okej, okay, čao. Pozdrav.